Ceo svet potresaju afere seksualnog uznemiravanja. U Hollywoodu se mesecima bukvalno samo o tome priča. Što je nas navelo na razmišljanje kakva je situacija kod nas na ovu temu. Istraživali smo. Tema seksualnog zlostavljanja trese Hollywood, a potresla je i stručni žiri Zvezda Granda. Imali su mnogo toga da nam kažu. Mislim da bukvalno od mene pa do svake žene u ovom poslu u show biznisu je na ovaj ili onaj način trpela seksualno zlostavljanje. Ne mora to da bude fizičko zlostavljanje, ali uznemiravanje na razne načine, apsolutno da. Evo prva ja. Na primjer, u Srbiji postoji pravilo da ako hoćeš da napreduješ, a žena si, da moraš da nosiš kratku suknju, da budeš seksi, provokativna, slatka, ljubazna, umiljata i da trpiš razne vrste ajde da kažem, seksualne eksploatacije da bi u nekom poslu gde muškarci vladaju napredovala. Naše zvezde se u jednom slažu, a to je da nije rešenje samo imati nekog muškarca uz sebe kao zaštitu. Ja sam žena koja je prevazišla te strahove, ajde tako da kažem, i koja je htjela ne htjela morala da ima jednu mušku energiju na sceni, gde se, ne na sceni, nego uopšte u životu, gde se muškarci i manje više i ne usuđuju, ali ima veliki broj žena koje ćutke trpe sve to i evo ja mogu samo da ih pozovem i da kažem da sve dok se ćuti o tome bit ćemo žrtve. Jedna kad progovori, plašim se da će se otvoriti Pandorine kutije, da će svega tu biti, nažalost. Simbolično, Jelena je detaljima na sebi ukazivala na jasnu poruku. Pa eto, neka bude u skladu sa temom današnje emisije, neka žene rašire svoja krila i neka polete ka suncu u bolju budućnost.